Slušao sam Miroljubove odgovore o Isusu Navinu, satanisti, Paveliću i slično. I dobrim delom se slažem. E sad imam pitanja. Ako neki zlikovac ima malo dete, zar to dete ne bi trebalo da uzme neka čestita familija koja nema dece, nego da se dete ubije? Zar nije zločin ubiti nedužno biće? Vidi, prijatelju, ti kad čitaš knjigu Isusa Navine, kad čitaš Mojsijeve knjige, ti možeš da vidiš da su ta, mi sad možemo o tome da pričamo, ti možeš da vidiš da su ta deca učestvovala i da su ih roditelji koristili u raznim satanističkim ritualima, da su bila seksualno zlostavljena, da su se razne gadosti radile sa tom decom. To je jedan aspekt. Sljedeći aspekt. Ti imaš, najveću ti primjer, ja sam to spominjao u jednoj emisiji, kada su ovi teroristi Alije Izetbegovića činili zločinje na srpskim civilima, onda je Vojska Republike Srpska uletelo neko selo da razjuri bandu. I oni su se povukli i Vojska Republike Srpske je ušla u jedno selo i u jednoj kući pronašla bebu koja je imala nekoliko meseci. U koleci. Znači, bila je ostavljena ta beba. Vojska Srbije? Vojska Republike Srpske. Srpska vojska. I oni su uzeli to dete i tamo su ga dali u neku, tamo nekim ljudima, i to dete je usvojeno od strane nekih ljudi i odrasla u Beograd, neka devojčica, mala. I ona je odrasla i postala devojka, završila osnovnu školu, srednju školu, i ne znam kada je napunila 18, 19, 21 godinu, ne znam sa koliko godina, njoj su rekli da je ona iz tog i tog sela i ovi srpska vojska se raspitala ko je živo u toj kući, čije ovo dete, šta, kako, I sad ne znam celu tu priču, da li su oni nudili da to dete dok je malo se vrati nekim rodbini, ko je poginuo njoj od familije, ja ne znam, ali šta je poenta? Devojka kada je saznala, kada je odrasla ta devojka, ona je, mislim, ono, roditelji su muslimani. Kada je ona saznala odakle ga potiče, i ko su joj preci, to što je ona odrasla u Srbiji, ona je tražila, ona je saznala da ima u Sarajevo neku tetku, i ona otišla u Sarajevo kod tetke. To što je ona odrasla u Beogradu i što je ovde, ona kaže, ja sam se ovde lepo, i onda ona došla tamo na onaj spomenik u Srebrenici što su napravili, i kaže, evo ovde je moje ime zapisano, da sam ja ubijena, ja sam živa. I ona pokazuje ovako prstom, ima sliku, ima sliku, da, ima sliku. Tako da, to što je ona, što su nju Srbi spasili i odveli u Beogradu, ti sad nju da pitaš šta misliš, bez obzira na sve dokaze. Bez obzira na dokaze to što ti imaš video snimke da Ratko Mladić ulazi u praznu Srebrenicu. Ti imaš zapise holandskih vojnika da nikome nije pala dlaka sa glave u Srebrenici. Ratko Mladić je pitao srebreničke muslimane, hoćete da živite ovde ili da se evakuišete? Oni kažu se evakuišemo. Imaš snimke autobusa, on je organizovao prevoz, izvolite. Znači nikome dlaka s glave nije pala. A oni su u toga napravili genocid je bio. Ti sad tu devojku da pitaš, ko sad živi u Sarajevu, kod tetke, da li su Srbi počinili zločin, genocid ili zločin? Na nusu, on će kaže da. Bez obzira na sve dokaze. Opet će da kaže. Pa šta će da kaže? Znaš šta je da neko pređe na stranu istine i pravde? Znači, dođe do sukoba belosvetske ažde napadnu Srbiju. Kao što su radili tri puta u 20. veku. I onda neko ko je Hrvat, ko je musliman ili bošnjak ili kako hoćeš. Razumiješ, kad dođe do takve situacije, najbolje je da mnogi su gledali da se sklone, da ne učestvuju u tome. Ali kad već vidiš da moraš da učestvuješ, da će da te na silu regrutuju, pređeš na drugu stranu, na stranu onih koji se brane. I tako pokažeš da si ti, da ti nisi na strani satanista. A ovo kad si ti, da razumeš, ti si po strani, ti si ovo, ti si ono. Tako da, teško je sa ljudima uopšte komunicirati, ljudi su tako izmanipulisani, tako ispranih mozaka. Mene kontaktiraju neki ljudi, mnogi ljudi koji nisu Srbi, ali su sa prostora bivše Jugoslavije, ne govorimo sad kako se oni nacionalno izjašnjavaju i verski. Oni uvažavaju moj rad i sve to i ovo što ja pričam, ali oni ne mogu, na primjer, da ti sad, oni, ne znam, otvore, ne znam, pitanje Srebrenice. Ti ne postoji vrsta dokaza koju ti njih možeš da razuveriš, jer su oni toliko indoktrinirani u to što veruju.
Što kaže Isus, mogu mrtvi da ustaju džabe, neće verovati. U tom trenutku tu se radile takve gadosti. Tu se rade takve gadosti. Da Isus rekao, to da se zatre. Ja sad ne mogu da ti navedem adekvatnu analogiju u ovom gledalcu. Ali zamisli, imaš naselje, ne znam, u Zagrebu, gde žive isključivo samo ustaški oficiri i njihove porodice. I oni se tu skupljaju i prave planove kako će da kolju, šta će da radi. Ne, pa zamisli da postoji tako. Tako da postoji, ne znam, u Zagrebu. Tu je živeo Ante Pavlović. Ne znam gde je pre toga živo. I sad zamisli ti u to leglo satanista da uletiš. I da sve zbrišeš, da spališ. To greh. E, to je radio Isus Navin. Ti uletiš među najgore koljače i ubice i sve razvališ. Nema tu malo, staro, veliko, malo, muško, žensko. Razumeš? Tako, razumeš? Jer ako ti to ne uradiš, oni će to da urade s tobom, kao što su radili. Znači, oni tebe razvale. I njihovi potomci, niko od njihovih potomaka se nije pokajao i rekao, moji preci su bili zlikovci i ubice. Nego oni slede ideologiju svojih očeva i kažu, moji roditelji su bili, moj otac je bio pravo. Hajde mi da vedi primer potomka nekog zlikovca koji se opametio. To su, možda ovako deklarativno se pojavi neki koji nešto kaže ovako, eto, kako mu daju neke pare i ovo. Tako da, ali ne treba, znači, to tako funkcioniš i ti kad pogledaš celo čovečanstvo, ti postoje Bog, zadržava vetrove, sukoba i razdore, postoje retki pojedinci koji još imaju osjećaja za moral i eto, Bog zbog toga zadržava, ali neće to još dugo da se zadržava, čovečanstvo je razvaljeno, znači, ljudi su potpuno nezainteresovani za moralna pitanja. Mislim, mnogi koji slušaju ovaj program, to je njima negde u malom mozgu, ali koliki procenat njih se pridržava ovoga. Evo ovaj Baj iz Amerike priča kako se tamo dobro živi. Dobro, imamo problema, svako ima pravo na svoje mišljenje. Svako ima pravo, ne slažem se, svako ima pravo na svoje mišljenje, ali sutra kad bude pogibija crna, onda će da bude da je Bog kriv.